Zdravo ljudi i dobrodošli u novi klip. Od danas ćemo malo da promenimo način na koji ćemo da radimo. Znači u prošlim klipovima ja sam pokazivao oblasti kako se koriste. Od danas ćemo da krenemo da pravimo neke kodove, da pišemo tačnije neke kodove, malo da se upoznamo sa Javom i da radimo neke test projekte. U ovom prvom konkretnom klipu ću da napravim jedan tipičan brojač za to koliko se unese slova u neki edit tekst i koliko se unese reči u edit tekst. Pa ajde vidimo kako ćemo to da uradimo. Znači prvo imam ovdje jedan relativni koreni layout i ja ću na njega da stavim nekoliko text-ua. Jedan će da bude ovako ovdje otprilike i drugi će da bude u pozicije sa ovim. Biće ovdje. Stavit ću jedan plain text u sredinu. On će da leti, da bude match parents širina. I stavit ću... U stvari, ajde, neću, neka za broj reči bude ovako. Stavit ću jedan text-u koji će da bude za broj slova, a broj reči ćemo da stavimo kad se klikne na button. I ajmo malo ovdje sada ga ispravimo. Ovo će biti text UID. Ovdje će piše 0. Edit text će da bude edit text i ovdje umjesto text će da bude hint. I ovdje će da bude enter your text. Ovdje neće biti text person name, nego će bude text. I button, neka ID bude button, iako nam neće trebati. I neka ovdje bude word count. I treba će nam ovdje on click metoda koja će da glasi on button click. I ajmo na kod. Šta mi želimo da uradimo? Želimo da napravimo da kada korisnik kuca ovdje nešto, da se u istom trenutku menja ovaj ovdje text sa brojem slova koje se unose. Ajde, to ćemo da uradimo na sljedeći način. Znači, prvo ćemo naravno da dođemo do referencije na ove ovdje tipove. Znači, text view, ne tu, edit text i ovdje nešto fali, ovako. Text je jednako find you by ID. Opa, prvo ga kastujemo, jel tako? Aj, beži miljene. Text you, find you by ID, r.id.text you. Znači dolazimo do ID-a. Ovo je nešto što smo već radili u prošlim klipovima, nećemo ponavljamo. Edit text je edit text, find you by ID, r.id.edit text. Sada, mi želimo da napravimo jedan, da kažemo na našem jeziku slušač, ali listener, da budemo precizniji, koji će da se poziva u svakom trenutku kada neko nešto kuca. Mi ćemo, znači, da dodamo na edit text naš add text change listener. I ovdje vidi se da nam traži text watcher da odmah i napravimo, tako da ću ja da napravim ovako i odmah ću da idem new text watcher i sad bi trebalo da nam Android Studio ispiše sve. Da. Znači on je ovdje ispisao nekoliko metoda koje mi mora da implementiramo, znači before text change, on text change i after text change. Nama će biti zanimljivo ovo ovdje on text change, pošto mi želimo da radimo nešto kada se menja tekst. I ono što želim jeste da dođem do teksta, string text, znači hoću da dođem do teksta koji je u tom trenutku unešen u ceo edit tekst i to ću da uradim tako što ću iz edit teksta.getText.toString. Znači jednostavan način kako se dođe do teksta i ono što sad želim da napravim jeste int num kao broj reči će da bude text.length. Znači samo će da nam vrati dužinu teksta i sve što želim da uradim jeste da u text view upisujem u svakom trenutku kad se menja tekst set text num.
Sada ovo neće ovako moći, zato što je ovo ovde int tipa, a ovde se očekuje string tip, pa ću ja samo da ga na ovako malo nestručan, da kažem jednostavan način prebacim u string i onda se ovde neće buniti, tačnije neće crashovati aplikaciju kad se bude pokretalo. Ajde odmah da proverimo da li to i radi, nek se to pokreće, a dok se to pokreće ja želim da sada napravim šta se desi kad se klikne na dugme. Znači, public void on button click, primamo u objekat, samo vidimo da li nismo pogrešili, on button click nismo, ajdemo da li ovo radi. 0, enter your text, ja sam Miljan, vidite kao što možete vidjeti, mislim sve radi bez problema, tako da je to ok. Ajde da uradimo ovo ovdje. On button click. Znači, mi kada se klikne na dugme, želimo ovaj put ne da prebrojimo broj reči, ne da prebrojimo broj slova, nego broj reči. To će biti malo, da kažem, kompleksnije, ali ajde opet uradimo istu priču. Znači, prvo želim da dođem do teksta koji je unešen u edit text. Znači, get text to string. Sada, ja želim da napravim jedan niz koji će da bude podeljen na sve reči i unutar ovog ovde teksta koje su odvojene razmakom. Za to postoji jedna metoda koja se koristi za stringove, koja glasi split i ona funkcioniše ovako. Znači, ja ću prvo da napravim jedan niz stringova i nazvaću ga reči i on će da se podeli tako što ću text.split. Znači, ja želim da podelim tekst na neke delove, a želim da ga podelim tamo gde je razmak. Znači, samo ću ovako da unesem jedan razmak i stavit ću tačku zarez. Sljedeće što želim da uradim jeste da samo napravim, ovdje nam ne treba, da napravim int words num, gde ću da upišem ovaj string .length. Znači, dužinu mog stringa i sad, pošto nisam napravio nikakav tekst, želim u toast poruci da ispišem words num plus words num i ajde vidimo da li će to da radi. Ako ništa nisam ovdje pogrešio, znači, ja sam Miljan, 13, word count, words num 3. Sada, ovo nije sve. Zašto? Zašto mi ovdje imamo jedan problem? Mi smo rekli da ćemo tekst da podelimo na razmake. A šta ako se desi da neko dođe i unese ovako dva razmaka i da onda napiše peleš? 5 reči. Iako mi ovdje vidimo 4 reči. Zašto je on podelio i taj, da kažem, nevidljivi razmak? Postoji nekoliko načina da se to reši. Može da se reši jednostavno davanjem ovdje jednog plusa unutar koda, pa da split metoda sama to reši, ali ja namerno to neću sada da koristim, jer želim da pokažem čisto malo da se igramo sa Java kodom. Hoću da napravim jednu novu metodu koja glasi public, vraćat će string, može biti private, vraćat će string i ona će da briše, znači, višak razmaka, array space, ne znam da li sam lepo napisao, nije bitno, i primat će jedan string koji ćemo mi da pošaljemo i treba će nešto da vrati. Sada, ja hoću da prođem kroz string koji pošaljem, tačnije želim da pošaljem ovaj tekst i da proverim da li postoji još neki razmak. To ću da uradim tako što ću da napravim novi string koji će da bude u stvari onaj početni tekst, samo što će u njemu biti po jedan razmak, znači neće biti viška. Ja ću za to da koristim string builder klasu i ona će se zvati output i to će biti new string builder. String builder je jednostavna klasa, služi za građenje stringova i ima i lepe metode koje mogu da se koriste. Sada što želim da uradim jeste da prođem kroz moj input string. Kako se to radi? Znači, krećemo od 0, minus input.length i plus plus. Znači, kreće od 0, ide do dužine stringa. I šta ja sad ovdje želim da proverim? Hoću da proverim da li postoje dve uzastopne beline, tačnije ne beline nego razmaka. To ću da uradim na sljedeći način.
input.charet. Ovo ovde je jedna metoda za rad sa stringovima koja vraća karakter na određenom indeksu. A indeks će da bude i, zašto želim da provjeram svaki indeks, znači bit će i pošto vraća karakter mora da stavim pod apostrof da li je jednako razmak. Input.charet je jednako razmak i, zašto i? Zašto želim da proverim i da li je sledeći karakter nakon ovog ovde karaktera isto razmak. Input.charet i plus 1 da je jednako isto razmak. E sada, pošto sam ja ovde došao i plus 1, ovde može da se desi exception koji kaže da smo ostali bez indeksa, zašto mi idemo do krajnjeg indeksa i onda ćemo da proveri indeks koji ne postoji, tako nećemo ići do krajnjeg, nego ćemo da idemo do input.let minus 1. I ako se ovo ispunjava, u stvari, mi želimo da gradimo string, da pravimo novi string ako se ovo ne ispunjava. Što znači da ja mogu na jednostavan način mogu da napišem ako... ajde ovako ćemo napišemo. Znači ako se ovo ispunjava, da bi vam bilo lakše, ako se ovo ispunjava, nešto se desi. A ako se ne ispunjava, to znači ako nema dva uzastopna razmaka, onda će output.append input.charet od i. Znači, onda ćemo da stavljamo na ovaj ovde, kako se zove, karakter iz teksta. E sada, to se dešava ako ovo nije ispunjeno. Ako je ovo ispunjeno, ne želimo ništa da se desi, tačnije želimo samo da se preskoči dalje izvršavanje i da krene novo izvršavanje, znači za novi indeks, da proverava sledeći brojač i. To možemo ili da ostavimo ovako prazno, pošto u ovom slučaju se neće ništa desiti, a možemo napišemo i continue. I onda ako se ovo izvrši, onda će odmah, vidite ovdje će da kaže okruženje da nije potrebno ovo napisati, ali ajde da budemo stručni. Znači ako se ovo izvrši, samo će se preskoči sve i da se krene u novo izvršavanje petlje. I kada smo ovo sve napisali, mi bismo trebali da smo sastavili novi tekst koji nema višak razmaka, ne samo razmak i razmak, nego i da se 5 razmaka poređa, on mora sve da ih obriše. I tako da kada se završila for petlja, mi želimo samo da vratimo return output.toString. Zašto string? Zašto smo ovdje rekli string, ovdje koristimo string builder. I sada, ovdje pre nego što podelimo tekst na ove razmake, samo ćemo da kažemo da je ovaj tekst u stvari jednako array space od tekst. Znači na istu promenljivu smo upisali isti ovaj tekst, samo što smo ga poslali u metodu prvo da ga sredimo. Znači mi smo prvo sredili tekst i onda ga delimo, uzimamo dužinu i sve dalje. I ajde vidimo ako nismo napravili neku grešku, ovo bi trebalo da funkcioniše. Ja sam Miljan, 13, word count, 3 reči. Razmak, peleš, 4 reči. E sad ovako, hajmo probamo 2 razmaka. 2 razmaka, bla bla, nebitno. Imamo neki 1, 2, 3, 4, 5. Jel vidite? Ne piše 6 reči. 1, 2, 3, 4, 5. Ajde probamo sad ovako. Da lupimo jedno ovoliko razmaka. I da napišemo bla bla. Sad je treba piše 6. Kao što vidite piše 6. Znači beline nam se brišu i nema više problem. Kao što sam rekao je moglo se rešiti na mnogo jednostavniji način, ali krećemo malo da se igramo s kodovima, malo da vidite kako se to radi se u praksi, kako funkcioniše. Tako da to je bilo to za ovaj klip. Mi se vidimo u sledećem klipu.